nisam ni skontao da nemam goriva, brate. GG, nema pumpa. A mislim da ovaj indikator pokazuje malo uvek više da ti da fore. Reče on, tešeći se. A je ono pumpa? Malerga vozi buraz. Pumpa! Znak za pumpu! Joj! Joj, pumpa! Joj! 2 kilometra! Evo, ja se moje, prekrstite se. Evo, samo magli se, ne vidim ništa. Jebem ti život. 2 kilometra, brate. Ajde, molim ti, izdrži. Čekaj, evo, ubacujem ga u ler. U ler ga ubacujem. Da ne troši ništa. Evo, ne ga vozi tebra do pumpe u leru. Ubacio sam ga u ler. Vozit ću u leru 20 km. Znači, ljudi, sa 100 km na, evo, padamo, sad smo na 80 na sat. Vidim pumpu, ali sam isključio, izbacio se iz brzine. Sad nas samo Bog vozi. Gurajte, ajde, gurajte, evo te, gurajte. Ja, falim te, Bože. Isključili smo klimu, sve je zamogljeno, gledaj, ne vidi se. Ima rupica jedna kroz koju ja gledam. Ajmo aplauza za ovo vožnju. Aplauza, brate. Za ovo vožnju, ovo stvarno zaslužuje Oskar.